Gospodine Mitroviću, mi koji smo tu oko Radničkog i volimo fudbal, smo, da tako kažem, napeti i nestrpljivi. Jer dolazi jedna ekipa koja vodi na tabeli i koja je po mnogo čemu specifična, o tome neću da govorim. Ali, eto, i sa Zvezdom je odigrala kako je odigrala. Imam utisak da vaša ekipa u sredu, ako sve bude fudbalski jasno, može da im se suprotstavi. Pa ja to čvrsto verujem. Rekli ste lepo, ekipa koja ima jako logističku podršku i sa kojim je očigledno teško igrati, to nam pokazuje i ove druge ekipe koje su imale susete sa njima. I ako bude sve kako treba, ako ne bude tih nekih nefudbalskih elemenata, ja čvrsto verujem da mi možemo da se nosimo sa njima. Da verujemo u fudbal i Danila Grujića koji će suditi i za koga znamo da kad hoće može da sudi dobro, a postoje one druge situacije, ali neću da prejudiciram. Pretpostavljam da ste ušli u kompletnu analizu ekipe Brodarca. U prvom delu prvenstva su se provukli tamo. Nadam se da možemo da igramo sa njima u sredu. Pa ja u svakom slučaju ne sumnjam da će Danilo Grujić da zaštiti pre svega svoj lik i da neću dozvoliti da se... Što je jako bitno za utakmicu. Tako da sa te strane ne razmišljamo o tome kao mogućnost nekog iznenađenja. Kao što ste rekli, oni su u prethodnom delu prvenstva se sa nama provukli. Mi smo, ako tako mogu da kažem, u jednom blagom usponu forme i mislim da imamo zaista dovoljno kvaliteta da možemo da se suprotstavimo i da iz ove utakmice izađemo sa povoljnim rezultatom. Jedan trening i u odnosu na neke periode ranije. Rekao bih da je vaša ekipa porasla, da tako kažem, igrački, futbalski, da momci igraju sigurno na lopti, da ste već napravili igru, tako da sve to mi daje na neki način nadu da možemo da izvučemo pozitivan rezultat. I ne samo u sredu, već i nadalje. Da pobegnemo iz tog dela tabele. Tako je. Ja mislim da mi imamo dovoljno kvalitete da se nađemo u gornjem delu tabele. Na to mislim. I da, kao što ste rekli, ekipi je trebalo samopouzdanje. Mislim da smo do tog samopouzdanja stigli, da je ekipa videla da može. I evo već na ovoj prošloj utakmici u Beogradu smo pokazali jedan veliki, veliki napredak u pristupu, u organizaciji, u želji pre svega. I to je donalo pozitivan rezultat u Beogradu. Nadam se da ćemo nastaviti tim tempom i u tom trenu. I da ćemo, ne samo to što nekako u ovom utakmici, već naravno pokazati da imamo i dovoljno kvaliteta i snage da ostanemo u ovoj jako dobroj i kvalitetnoj ligi.